Dobro veče. I vamo, gospodine Novosadski. Kako ste? Ćao, ćao. Ćao. Dobro veče. Dobro veče svim gledaocima. Evo, čokoladice me čekaju. Parovi, sretan dan zaljubljenih. Slobara Danović me šiša opet. Pa šta ću, ako ajde vidim. Kažu da sam mlađi ovako, pa možda nešto i ja čapim, pa sledećeg godine ne budem sam. Večeras pitanja gledalaca. Ja volim pitanja. Ne vidim da ste svi za stolom. Gde je Miljana, gde je ekipa? Dobro, šta mi objašnjavate? Sedite. Valjda znate kad ste bolesni, ne trebate ovde sedite. Ajmo brzo, ko ovde još? Gde je Miljana? Stvarno iznena da stigu poziv. No, čuju iznena da poziv, 11 emisija, 5 meseci već, odmah idi po nju. Ajde. Ajde da krenemo, da ne gubimo vreme. Prvo pitanje je za Nitu. Da li je moguće da si toliko razmažena? Dobroveče svima. Dobroveče. Pa moguće. Kako jesu. To? Pa lepo razmažena sam. Ko te razmazi? Pa mama. Mama? Da, razmažena sam. Nije to do razmaženosti, to je više... Nisu sad bile tu u pitanju Gorane. To je bilo da vidim ja koliko je njemu stalo do mene i da li... Želi da se izbori za nešto što meni znači ovdje. Testiraš ga? Pa ne testiram ga, nego meni tim postupcima pokazuje koliko je njemu stalo do mene. Ti šta si zaključila? Pa da mu je stalo. Kome je stalo? Njemu? Njemu. Ne znam šta kažem, ja sam razmožena. Jesam i previše, ali šta ću? Anđelo, dobro reći tebi. Ajde ovaj. Dobro reći, Milan, pa šta da kažem? Jesi verovao da je ovoliko razmožena? Pa nisam, iskreno nisam. Znaš, obično kažu za jedince da su razmaženi. Ona je odrasla sa dva brata, pritom u sve to je i majka, tako da nisam očekivao da je toliko razmažena. Ljudi bi vjerojatno rekli da sam ja razmaženi od nje, ali eto, znaju svi to juče oko Gorane, meni je to stvarno bilo smešno. Tako da, zato i nema neki adekvatan odgovor, osim da kaže da, razmažena sam i okej, bar je priznala, znaš. Neko kaže, neko nikad ne bi priznao, rekao bi ne, nisam. Tako da, jako razmažena. Nisam znao to. Iskreno nisam znao. Je ti iznerviralo to? Pa, iznerviralo me, jeste. Zato što je u pitanju, ne nervira me i da je razmažena. I neka je, šta sad, meni to ne predstavlja neki problem, ali iznerviralo me zašto su gluposti, banalne stvari i gluposti na koje ovde ne možemo baš ni da, ne možemo mi sad ovde baš da radimo šta hoćemo, da pijemo šta hoćemo, jedemo šta hoćemo i ostalo. Znači mora da bude svesna gde se nalazimo. Tako da ne bih imao problem i da je razmažena i da sve želi za sebe i da radi na tome i treba iz te razmaženosti nekad ta razmaženost može i da bude dobra. Da prosto naučite da se još više borite za sebe i svoje voljene. Tako da mi to ne smeta, ali mi smeta ako su pitanje takve neke stvari ko što je... Posebno ovde mislim. Da, zato sam je rekao. Ja sam akcenat i stavio na to. Znaš gde se nalazi, znaš gde smo. Gorana sad da li ima, ne znam, za 3 dnevno ili 5... Stvarno, ne bi trebalo o tome da se razmišlja toliko. Okej. I sledeće pitanje za tebe, Anita. Anđelo te lepo savjetuje i pokušava da ti ukaže da ne budeš razmažena i samoživa, kao pojedini. A ti se brecaš na njega i teraš mu inat. Zbog čega to radiš? Ne teraš. Stvarno je bilo katastrofa? Ja ne smatram da je bilo katastrofa i dalje mislim da nije bilo katastrofa i opet bi isto uradila. Što? Ajde pojasni malo. Zato što, ako u prodavnici, ako ja napišem 15 gorane na moj spisak, a on kupi 13. Momentalno, znači 13 gorane daje meni. Ne zanima me da li mu je Bebica, Nemanja, Terza, bilo ko da mu je rekao da kupi njima gorane, ne zanima me. Znači ako meni piše 15, a ti kupiš 13, znači to ide meni jer sam ja tebi najbitnija, jel tako? Znači ako sam ja tebi najbitnija, sve ćeš dati meni jer znači da ne mogu bez toga. Dobro, on je pokušao da bude ovde i kolegijalan, kako se to kaže već ovde? Pa vidim da su prema meni svi takvi, svi misle na mene, svi bi mi sve dali što im potražim, tako da nećemo o tome u ovom prostoru, zato što niko me ne voli, niko me ne podnosi, smeštaju mi čak i kod frizera, da bi se ja sa njima, kako se kaže što, da bi delali tako dalje. Znači misli na sebi i na njega i na sebi bitne ljude, znači sebi bitnim ljudima bi sve dala, za ostale me baš zabole, tako da ne smatram da to treba tako, smatram da sam ja njemu najpreče, najbitniji ovdje i da treba sve meni, ako zna da mi je nešto bitno. Ti mi pokazuje koliko mu je stalo i da li jesi i da li nije.
Anđelo, ti si pokušao na sve moguće načine. Pa ne može, ne može. Zato što mora da razmisli da onda i taj neko drugi i njemu je najpreča osoba koju on kupuje. A šta ako je samo bilo 13 gorana u cijeloj prodavnici? Ma tukli se, mislim, tukli se. Ša, ne, terze... Ne, pa što bi uzeo pet. Ša, neću terze... da zeli tih pet na nastroje, nego daće meni. Bez Aha. obzira koliko je bilo. Poenta je, Terza, Ša i ja smo kupili sve što je bilo tamo od gorana. Sad, ko je koliko uzeo je ostalo, pritom ljudi znaju da ja ovde ne trčim. Ni u prodavnici generalno i prethodnih sezona. Niti... Trčao si u kecu sa slobom. Da, jesam. Lopatu ste nosili na kapi na prodavnici. Sveća se mići. Stave lopatu pa drže da mi ne bi ušao. Tako da, kad su žurke, isto uvek sačekam sve do kraja i ostalo. Ali poenta je da, znaš, i nekom drugom je najpreča ta osoba. Naprimer, ja sam se vodio time da je prošle nedelje bebica isto imao na spisku gorane za svoju devojku i mogao kaže, da ne dam nikom od vas. Je li podelio? Jeste, moje Teodore. Jest. I to je sa mnom podelio. To je podelio sa mnom. Znači, onda ja moram isto tako na taj način da razmišljam. Pritom, nije to da smo ostali bez gorana. Znači, nisi ostala bez gorana, bez dječa. Isto Teodora piše ako ona, samo preče nego ja. Znači, ista je odmah. Eto, ista priča. Ja mu nisam zamerala to. Sad se reka preče s drugim nego ja. Zavisi kako ko gleda. A da mi će odmah skočio da kaže da sam to rekao. Ali da neko to... Odmah onda kaže da sam ja to rekao. Milane, ali da neko to... Ona me je gora, ali najbolje... Naravno da je jeste, jer ja nisam njemu zamerala. Ja se nisam svađala 5 cm. Isto ste rekla, isto priča sve. Zajbala. A si odlepio za pevačicom. Anita je najgora što kaže, ali sam za mnom radio bolje od nje. Ne sedi majke. Ali da neko poradi sa tim, da li meni stalo ili nije. Ja nešto nisam uradila da bi mi bilo kao pravo ovde, da se razumemo. Otvorite Vesni vrata. Vesna. Donela je ozbiljnu lovu zaneli. I sreću. Da neko može da pomisli da je zbog toga neko manje stalo ili ne, E, to može da me uvredi, znaš. I to može da mi smeta. Ne može da me uvredi. Vi ste mene gledali prošle godine ovde. Meni kad je stalo do nekog, ja sebe zaposlim, znači ja ne pijem, ja ne jedem da bi taj neko imao što više. Znači onda sada pije utorkom, ja bi prevrnula sve da njemu što više vina ili piva obezbedim. Znači nije tu do gorane, nije do vina, nije do piva. Tu je do osjećaja. Ali pojete i do ograničene količine i svega ovde smo ograničeni. Pa i ti si ograničena jedno pivo u kazinu, pa ti ja nabavim 7 piva. Ali ja ne... Kad si nabavila 7 piva? Da, kažem, to sam radila. Pa ne možeš tako da... Kao ja sam nabavila 7 piva i ovo... Prvo sam pio ovde 2 puta. Ne, kažem, da ti se pije, ja bi tebi nabavila svaku utorka. Da mi se pije, ti bi nabavila svaku utorka. Da ti nešto treba konkretno ovde, ja bi se trudila da tebi to nabavim. Ali ti nisi ostala bez gorane, tako da je svakako opet kažem... Više ne pijem goranu. Svakako opet kažem... I tu mi imao period kad nije imala 15 dana goranu. Da, ali tada nisam htjela da je pijem, nije mi se pilo. Tako da ovaj... Čista razmaženost, ili tako? Ma čista razmaženost. Razmaženost. Matora, što se smijala kada sam pročito pitanje? Bojani se smijem prvo. Ma pusti Bojani. A bre, Bojani maj, a uj lepte. Je li bila razmežena ovako s tobom, Anita? Je li ti pravila probleme za gorane? Ma nije, mi smo imali 4-6 goranu šteku. Gospod. A meni bi Boga mi još ove dve nabavio ja, da ti kažem da je sa mnom. Znači, ti si na njenoj strani. Da, meni bi još ove dve išao da mi na žurku potrči da kupi. Ja da ti kažem. Ajde, čio balakaj ću da kažem. Jeste, ovde su malo specifične okolnosti, Milane i... Pričaj o konkretnom slučaju. Hoću, pa naravno. Pa naravno. I jako me podsjećaju na Milicu i na Terzu. Milica je neko ko ne dozvoljava da se kupuje drugima, nego samo njoj. Terza je neko ko je kolegijalan ovde, takav je i Anđelo. Anđelo voli sa svima da podeli, a kad dođemo u ovake neke situacije, apsolutno razumem i nju, zato što ona hoće od svog partnera da dobije sve za sebe, a razumem i njega, zato što hoće da podeli sa ukućanima. Tako da dogod budu ovde živeli pod istim krovom sa ovim ljudima, dolazit će do nekih razmirice, dolazit će do nekih situacija do kojih je došlo sinoć. Tako da, to ne umanjkuje njihovu ljubav, ali dolazit će do tih nekih sitnih svađa i apsolutno razumijem jednu i drugu stranu. To je normalno. Eto. Okej. Da čujemo tebe, Milana, za komentar. Znaš da ste posvađali zbog toga? Pa ne znam. Nisu oni posvađali, ona nije htjela da ide na žurku, ali dolazi, ubeđivao je, objašnjavao šta je život. Da nije život, da li će biti 13 gorana ili 15? Realno, ne bi nija razmišljala. Ja bi razmišljala kao Anđelo, ali obzirom da vidim da mlađe devojke tako reaguju, onda mislim, nema tu ništa nejasno. Dve gorane gore-dole, ali eto viš kako razmišljaju mlađe žene u smislu da si tu ne znam šta propustio ako
nisi baš uzeo toliko, a ja ne znam. A pritom ja nisam ni dobila ni 13 gorane. 3 bebice, 5 slađe, 5 meni. To je 5, a ja imam 15 na spisku. Razumeš? Aha, tebi. Aha, rekao mi se sam bitno, jer nije vela sam 5 gorane. Pa ne znam, vidim da je ta guarana bitna. Bitno je kao i alkohol, ovo što Anita kaže utorkom, ali u principu ja tome ne bi pridavala neki značaj. Mislim, to su gluposti, ali ajde. Mora se nađe neki razlog, suviše im je do sada mirno i dobro, pa nek ostane na guarani. Ko ti je prišao u kući odabranih i pitao te i ti kažeš, pa oni ne zna da sam ja besna. Sećaš kad ti je neko prišao, ne mogu ja da seti, meni svi isti. Pa mislim da je Miona. Miona? Sa Mionom i sa Milicom sam pričala. Pre Smilica. Janić, ja sam je pitala što je bila, ona je rekla, ona je rekla ti, ali ja nju razumem, ovde baš to posti, ako ja pijem komite, neke si ono moram da budem ovdje. Dobro, pričamo o situaciji. Da, jeste, to je point ovde, zato što obično ovde nešto znaš, kada očekuješ, ađele, ja sam ovo sličan kao Terza i kao bebica, i sad mi se može ili tako nešto, razumeš? Oni odu pre i kupe drugima, razumeš, i onda mi ostanemo bez nečega. Po mom mišljenju, moj dečko će meni da obezbedi sve, znači prvo meni, pa onda može ostalima da... A šta ne očekujte? Ne, izvini, ajde da ti se... Ne očekujte onda da neki drugi ljudi... Da neko drugi nama da, tako je. A ti neki drugi ljudi daju zbog Terzi ili zbog mene. Ili mi da očekujemo nekog zbog vas. To si u pravu, ali sam ja... Dajte meni, ja ću podeliti drugima. Ne, ne, ovo je tako, to je da. To si isto slažem. A šta ga nemoj da te vi odabrani? Šta? Ja svakako dam nekom da... Zavis se od nekog drugog. Ne, nema veća. Ako ne budete prvi kupovali. Milane, znaš što je pojenta? Što ti je Terza prošle nedelje, recimo, sad otišao i kupio sve moguće pavlake i dao drugima i mi nismo imali. Meni ste mikrofon na leđima. Stavite levu dole. I mi nismo imali. Tako da niti ovde upravo 100%. Pritom je nju dodatno iznerviralo, on tebi na žurci nije kupio na kraju, jel' tako? Ne, kupio je još 15. Jel' ti kupio na žurci? Dobro. Ona je mislila da on njoj neće stići ni na žurci da uzme koliko treba i tako dalje. Tako da nije pojenta u te dve guarane gore dole, nego će tako sutra da ostane bez 101 stvari isto tako. Aha. E, ona je na Nikinoj strani. Ja sam na strani ovde, vidi. On krije kad deli, jel' ti kapiraš tu boleštinu? Iskreno dobro objasnio je lepo. Kad njemu bebica da, razumeš, podeli, tako će i onda uradi. Tako ja radim. Ali ja ću sa druge strane nabaviti... Ja želim da on bude tako. Razumeš? Opet možda je bio u glavi mu dan zaljubljenih dobit će guarana vama tamo, evo, danas su stigle sve. Dobili ste svi popsa. Se kažu mirna Bosna. Milane, samo da dodameš nešto, Terza. Ali poenta je da ona nije ostala bez jedne guarana. Znači, njoj je na spisku bilo pet. Opet bi on bio kriv. Ona je dobila pet iz prodavice. A onda i sad smanjiš, ne piješ i nemaš problem. Sa žurke. Druga stvar, pet je još bilo ko slađe, njena drugarica, možemo da se dogovorimo da ona da još pet, eto imaš 15, na primjer. Pa slađa, ko misli da bude stvarno u kadru, mora da da tri guarane. Ja bih možda i razumeo da sam ja rekao, ne interesuje me, neću otići, neću da ti kupim. Znači, umesto 15 imaš 10 i okej, to je to, šta sad? Znači, nije da si ostala bez guarane. To je 7, koliko to danas? 7? To je normalno što je on uradio, po meni. Ma nisu pojente broj guarana, brate. Bebica li tebe da čuje? Bitno da je podelio. Evo i bebica, mi smo isti. Pa ja sam istog mišljenja kao i Anđelo, da. I prošli put je bila ta ista situacija s Teodorom. Teodora isto tako, ali Teodora hoće da svi imaju, da svi podele. Tad je bilo 18 guarana, recimo, kad sam ja uzeo. Aniti smo dali 10, nama smo ostavili 4. I ja mislim 3 je Malibuk smo dali ili 4 Malibuk. Dobro, to povisi. I ona je imala. I kako se zove, ostala je Maja bez limenke, ali smo kupili uveče. Da, i meni to potpuno okej. Tako da, generalno ovde, ako nekom nešto ne daš, nemoj da očekuješ da će neko da ti da. Šta da ti treba guarana, neće niko da ti da. Ali oni očekujemo od njih ništa. To je ono sad što se vraćamo. Koga od njih? Pričamo sad o bebici. Vraćamo se. Ja ne u vezi, znamešta ste sad ispadaše karakonđule koje nikome nije. Oko javne nabavke. Ne, vraćamo se nazad na onaj početak. Kad je Anita rekla da nikome ništa ne daje, a kad ste vi sad pričali da se Anita promenila. E, znači Anita se nije promenila, nešto je ostalo isto, to je ono što je bila priča o karakteru i sve. Naravno, pa ja nisam ni rekla da sam se promenila. Ona samo za sebe, pa nije bila taka priča pre 10 dana kad se pričala o svojoj promeni. Jo, bebice, molim te, ti si najglasniji na druge teme, na tvoju temu ne znaš da bekneš sve. Ja za moju temu se ne sekiram, tako da vraćamo se na to da se ona ipak nije promenila, da ipak ostaje kao što je bila, da su Ša, Đedović, i za koga je još rekla da su to njeni prijatelji i da samo njih smatra prijateljima. I kad je rekla ono da neće ni sa kim ništa da deli, to se vraća opet sad na ovu situaciju. Ja to nikad nisam ni porekla, ljudi.
Meni od niko skoro od vas ništa ne znači. Naravno ću Milan i Ša, Slađi, Đedović i tako nekim ljudima. Mari, dati prvo. Za osnovno me baš briga. Ako imam, daću. Ako nemam, zabole me. Nek se svako bori za sebe. Bebici, tebe ne isključam iz toga. Ja i tebe gotivim. Nego sad ne pričamo ni o tebe, ni o Slađi. Pričam uopšteno. Da trebam ja da vam bude na prvom mjestu. Nisu pitanje guarane. Nego ja trebam na prvom mjestu u ovom prostoru da vam budem. Kao što je on meni. Nisi problem ni ti ni Slađi. Ali vi morate da shvatite da u ovoj situaciji moraš da budeš i da daš nekome da bi mogao nešto da dobiješ, zato što si ograničen i količinama i svem. Ako Terza ima 10 gorana i daće mi dve sigurno, ako sam ja pre toga njemu dao. Ako mu nisam dao, neće mi dati normalno. Jeste rešili makar nešto? No, mi smo rešili pa ste opet posuđali u krevetu koji ste stvari pa se pomirili opet, tako da nismo se ni svađali. Imate valjda neke druge stvari u krevetu, dragi. Pa imamo, ali kažem, to je bila rasprava, nije bila svađa, mi se ne svađamo, mi samo raspravljamo. A je li došla posle na žurku? Jesam, nasmijekala se opet i... Sve posle bilo cool, pa smo se opet onda pođapali, jer smo počeli da pričamo u krevetu, o tome, da. Ti je kažeš, šta sutra tvoj sin traži? Narukvicu ili ogrlicu, zaboravio sam sad, Lančić, Kajlu, 5000 evra, ti kaže, ona kaže, ja bih mu odmah stvorila. Pa jesam, mlad, znaš kako? Pa imam babu, dedu, tatu, mamu, moju mamu, tako da si pomalo i eto je ogrlicu 5000 evra. Ja sam, pričao sam malo, znaš, život nije baš to, sve može sad odmah i daj, da je tako, svi bismo bili... To može maj s takim i nikovi. Svi bismo bili, znaš, ono, srećni, zadovoljni, pa ne može ni njoj sa takim i ona je ulazila da bi zaradila za sebi i za stan. To jest, znači, ona da bi imala više. Ušla za drugi stan, pardon. Pa dobro, ne bi ušla nikad ili ne bi, znaš, ono, imala bi stan, niko nikad ne bi sebi obezbedila, opet da se bori, naravno. Tako da život je malo više od toga, hoću danas to i to. Tako da... Da je tako, treba bi dva dana. Tako da, eto, to je to. Šta? Život, da je tako, hoću sve sad, treba bi dva dana. Pa naravno. Okej, idemo dalje. Pitanje za Aneli. Aneli, dobroveče. Dobroveče.